Policija u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv muškarca starosti 20 godina zbog sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom kontrole automobila marke Alfa Romeo, kojim je upravljao osumnjičeni, policija je pronašla i oduzela blizu 50 grama opojne droge Speed.